Pa prvi treninzi su bili lepi, a za školu aikido me je to moj tato pisao. Zašto voliš ti aikido? Pa to je steo tata nam upišao na to, a kad sam video prvi i drugi dan kako je bio lep, zato sam video da je baš lep aikido. Šta ti je najinteresantnije? Najinteresantnije je kad radimo vežbe i kad se nešto igramo.